Svi građani koji imaju pravo na besplatne akcije imaju po jednu akciju aerodroma, uskoro bi trebalo da dobiju i po 1300 dinara. Biće to iznenađenje za mnoge jer je prethodnih godina aerodrom isplaćivao oko 50 dinara godišnje dividende. Ta veoma visoka dividenda je posledica naplate visoke koncesione naknade od 501 milion evra krajem decembra prošle godine. O tome razgovaram ovoga jutra sa Dušanom Uzelcem, urednikom sajta Kamatica. Dobro jutro, Dušane, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Od početka godine akcije Nikole Tesle beleže pad oko 53%, znači sa 1804 na 850 dinara. Zašto se to desilo? Pa to je zbog upravo te najave za isplatu ove dividende. I to je nešto što je najčešći, da kažem, scenario pred isplatu dividende. Nekako padne interesovanje zato što prosto sama cena akcija se diktira na tržištu i to je onako neki prirodni scenario. Kako će onda, kao što smo rekli, oni koji poseduju akcije dobiti veću dividendu? Da, danas to je zanimljiva situacija baš zato što je došlo do tog ugovora o koncesiji i u stvari ovo što se sada dešava jeste da se građanima dele u stvari te pare od koncesione naknade. Da ukratko samo pojasnimo šta je dividenda. Dividenda je u stvari profit koji firma ostvaruje podeljen prema njenim vlasnicima. Tako da da je bilo recimo 100 akcionara i da je bilo 100 miliona dolara profita i da je rešeno da se to podeli, svako bi dobio po milion dolara. U ovom slučaju deli se nekih 85 miliona evra koliko je bilo namenjeno za male akcionare, ostatak je otišao u budžet i u budućem periodu se očekuje takođe taj prinos od te koncesione naknade koja nažalost neće biti tako velika kao ovaj put, ovo je prva inicijalna, naredne će biti od 4 do 15 miliona evra, što će zavisiti od samih rezultata koji budu ostvarivali. Akcije aerodroma Nikola Tesla imali su veliki rast u periodu raspisivanja tendera. Tokom 2017. skočile su skoro 30%, da bi 2018. dobile na vrednosti 20,6%, ali taj rast nije nastavljen u tekućoj godini. To, opet kažem, zavisi dosta od rezultata, ali i od najave i očekivanja neke prodaje. Jer onaj ko, da kažem, očekuje da se nešto proda, očekuje da će u tom momentu prodaje to više vrediti, tada poraste potražnja na samom tržištu, rastom tražnje, raste i cena i onda je to u stvari ono što diktira. Sada znamo tačno šta će se dešavati na 25 godina s obzirom da je ugovor potpisan, tako da ne očekuje se u tom pravcu neke veće oscilacije. Da li je pad bio dobra prilika za investitore? Pa svakako. Sad opet koncesionar je prihvatio obaveze koje su tražene, a to je da se u infrastrukturu dosta uloži, da se podigne broj putnika, da se podigne broj tih avio-operacija i to je nešto što svakako će podići vrednost. E sad, ono što je sigurno, s obzirom da je koncesija ugovorena na fiksan broj godina, to je taj period neće biti moguće za bilo kakvu prodaju. Znači, neće doći do prodaje. U tom smislu, interesovanje za akcije će biti onako sporadično. Neko ko želi da prodaje, neko ko želi da kupi. Neće biti nekih krucijalnih aktivnosti po pitanju Beogradskog aerodroma. Da podsetimo građane kako i gde mogu da provere firme koje imaju akcije. Koje firme imaju akcije? Pa, postoji centralni registar hartija od vrednosti, to je, da kažem, jedan onako centralni deo gde sve postoji, sve evidencije svih akcija na berzi sa njenim vlasnicima, njihovim vlasnicima. A sa druge strane, na samom aerodromu Nikola Tesla postoji stranica gde možete proveriti upisom vašeg imena, prezimena i matičnog broja, da li ste na spisku akcionara. Takođe, što se tiče NIS-a, bi trebalo da postoji to isto na njihovom sajtu. Prosto, akcionari su vlasnici te firme i postoji mehanizam za tu proveru. A što se tiče cele operative oko prodaje, to se vrši preko pošte. Kada se prodaje akcija, mi u pošti kažemo koju bi željenu cenu hteli da ostvarimo i to je u stvari tržište. Ako mi kažemo želimo milion evra za jednu akciju, to će biti poslato na tržište, ali teško da će se naći kupac. Znači, predlaže se realna cena koja može da se ostvari. U tom slučaju pošta postaje broker koja u ime
vlasnik akcija nju plasira na berzi i onaj ko želi da je kupi, kupi je, a vlasniku akcije se kasnije isplaćuje taj novac na račun. Kada je reč o dividendama, da li se direktno građanima isplaćuje ovaj novac na račun? Isto u tom slučaju? Da, da. Dakle, tu nema. Kako vi komentarišete rešenje problema zaduženih u Švajcarcima? Juče je trebalo da bude doneti taj lex specialis, međutim pomereno je, kako sazna RTS danas. Pa evo, vidim da su još uvek pregovori u toku, da se tu u stvari lome koplja oko odredbe da li je švajcarski franak bio zakonita valuta kao izbor ili nije. Ne znam, meni ovo deluje kao državna lutrija, jer deluje da je neki deo građana povlašćen sa rešenjem problema, oni koji nikad nisu došli u problem će platiti tu cenu. Ne bih da smanjujem problem tih ljudi, to su stvarno ljudi u problemu koji su imali zaduženje u švajcarcima i to je u stvari, ja sam često to komentarisao kroz problem prezaduženih. To je problem prezaduženih, nebitno je da li je švajcarac, evro ili dinar i to je nešto što je u bankarskom sektoru kontinuiran proces, nije, da kažem, problem. I to je ono što nedostaje, mehanizam koji će kontinuirano rešavati te prezadužene, a ne ovako da se to akumulira i da to sa nekih 25.000, koliko ih je bilo, spadne na 17. Ko zna kako su oni prošli. Znači, tu imamo i taj segment ljudi koji su konvertovali zaduženja, ispašće da su lošije prošli, a tada su im opet, kao i kad su kupovali kredit, ubeđivali ih da je to dobro za njih. Tako da, dobro je da je epilog blizu, sad da li je ispravan po sve, nije, da li je moglo drugačije, to nikad nećemo znati, ali evo, možda je ovo trenutak da se reši trajno problem prezaduženih. Hvala što ste govorili za jutarnji program. Hvala i vama.